koji zapravo sve su... Znači, sve to u stvari, da skratim priču, jedna matematika bića. Ta matematika bića jeste, jeste u stvari način na koji se na unu, na unutra deli kontinuum vremena koji je beskonačan. Znači, na prostor, na masu, na energiju. I onda daje ovo naše biće. Prema tome smrti nema. Niti je može biti u smislu da nestane univerzalna svest. Individualna svest, da, to je interno vreme. I to je sada, to je sada jedan moment transformacije. Znači, neprestano se mi transformišemo, ali u apsolutnom smislu smrti nema, međutim ima u relativnom smislu u tom pogledu da mi uzimamo neki drugi oblik. Ali drugi oblik po istoj matematici biće. Razumete, ja kad kažem broj dva, to mogu biti i dve babe, i dva kamene, i dve žabe, i šta god. Matematika je ista, ali nije ista posljedica na materijalnom planu. Zato mi smo oni koji se menjaju materijalno, pri čemu matematički obrazac naše promene cirkuliše preko nas u beskrajnom lancu reinkarnacija. Zato sam ja za cikluse o kojima govori Upanišade i Vede i hinduistička i ramaistička, rama bog i ovaj i budistička tradicija. Sad, profesore, kad pomenuste smrt, da smrti u stvari nema u apsolutnom smislu, da li mislite da je blagoslov taj prelaz? Da li mislite da je blagoslov znati umreti, to jest umreti pri punoj svesti, sad kažem umreti, ali to je taj zapravo prelazak u... Promjena ta, to je velika promjena, oslobađanje duše iz tela. Pazi, priroda nama daje oslobođenje na kraju telesnog života, svakome. Da li mislite da je taj moment bitan, da bude bez straha, bez mentalnih vezanosti za ovaj ovde svet i ovaj život? Apsolutno, prijatelju. Strašno je važno da imamo, pa to su znali svi stari ljudi. Međutim, u ovoj našoj civilizaciji izgubio se kriterijum, ali se vraća. Pogledajte na internetu koliko ima tih raznih spiritualnih, te ne znam, ova frekvencija obnavlja ovo, te govori se, ne znam, sad guru ima milione pregleda, ovaj indijski guru. Svi oni pričaju o spiritualnosti. Znači, u stvari nama je spiritualnost potrebnija nego svim starim narodima koji su imali u biću, u krvi, u tradiciju, u prenošenju znanja sa dede i babe na unuke. To je sve bilo normalno do skora. Sada sa porastom tehnologije mi počnemo da ostvarujemo te kosmičke zakone na zemlji, oni počne da nam pomažu i moramo, dakle, da na jednom stepenu više svesti čitavu stvar još jednom promislimo. Na tome smrt jeste samo transformacija, jer ništa ne nestaje u beskonačnosti. Ne može ništa da nestane, samo se menja. A ako je osnova sveta beskonačna, ja bih rekao da jeste. Na tome, smrt je samo jedna promjena, pri čemu nauka može da pobedi fizičku promjenu koju zovemo smrt. To uopšte nije nemoguće. Jer, po mome mišljenju, ono što zovemo duhovno, to je kontinuitet kontinuuma, to je u stvari neprekidnost beskonačnog vremena. To je duhovnost i to je u stvari duh. A onda, kad idemo na nivo svetlosti, znači delovi sada prostora, to su u stvari elektromagnetski talasi, odnosno vremensko-prostorne formacije. Lambda kroz T, znači talasna dužina kroz vreme, to vam je, ali ne vreme merenja, nego interno vreme same talasne dužine, to vam je u suštini elektromagnetski spektar. E sad, postoje interna vremena, to su određeni brojevi, imaju matematičku prirodu koji sad razne te talase sinhronizuju, moraju biti sinhronizovani, znači ili u odnosu višeg ili nižeg harmonika u ono što mi zovemo duša. To je jedna svetlosna lopta, elektromagnetski kompleks koji se formira oko čega? Pa oko hardvera. A šta je hardver? Hardver je DNK. Znači, oko hardvera imamo elektromagnetsko polje, to je duša. Šta se desi kad čovjek umre? Elektromagnetsko polje se oslobađa, a telo počinje da se razgrađuje zato što nema više to interno vreme koje ga objedinjuje. Duša u stvari drži telo celovito, u celini. Čim duša ode, onda može jedino mumificiranje, drugo nema. Može jedino da se sačuva donekle, i to donekle samo taj oblik od hemijskih procesa. Ali u suštini onda počinje
razilaženje atoma tela. Mislim, prema, koji su takođe večni, isto kao i elektromagnetski talasi od kojih je duša. Sve to večno. Nema tu smrti u smislu apsolutnog nestajanja. Jer u pravoj metafizici nema nebića. Biće jeste, ne biće nije. Ako ne biće nije, njega nema. Prema tome sve, i to kaže lepo u Bibliji, u Bogu postoji samo da. Pita Mojsije, pa je pitao Mojsije Boga, mislim lično, kaže, je li ko si ti? Kaže, ja sam onaj koji jesam. Kraj priče. Niko ništa bolje posle toga nije smislio. Nije umeo bolje da kaže o Bogu ni Spinoza, ni Descartes, niko drugi. Znači, to je čisto postojanje. Znači, mi znamo Boga našim postojanjem, a ne logički, ne preko mišljenja. I to je naša situacija. A što se tiče smrti, to je jedan oblik transformisanja u koji nauka može da prodre do te mere da ga poželji, kreira ili zaustavi ili produži. To nije nešto što je po mom dubokom mišljenju nemoguće, ali je bitno da fizika napravi jedan ogroman korak napred na nivou metafizike, znači da prouči prirodu samih zakona, ne samo matematičkog jezika i fizičkog eksperimenta, nego same zakone, odnosno ti zakoni su na nivou vremenskog kontinuuma, a njih izaziva svest tako što se fokusira u vremenu određena tačka i time imate početak radijusa, dve tačke radijus i atmosferu prostora, sve se naunutra, posle dalje samo deli. I to je ono što Aristotel zove partenogeneza. Jeste partenogeneza od beskonačnosti naunutra. Znači samo razviće, ali ko je stvorio beskonačnost? E, to je tvorac koji je nesaznatljiv ljudskom umu, po mom mišljenju, ali ako mi saznamo njegovo delo, a za to nam je um dat, znači imamo tu mogućnost, i onda možemo, da shvativši beskonačnost, zadovoljimo sve svoje težnje od besmrtnosti do, ne znam, večnog bogatstva. To sad možete, ajde, kaže, evo ja sad vladam time da mogu iz svetlosti da stvara materiju, šta ćeš da stvara zlato, kao da se posipa zlato. Hoće da kaže, mora viša svest da postoji u celoj stvari, zajedno sa naukom i filozofijom koja će omogućiti promenu naučne paradigme. U tom smislu, naučna paradigma danas je energija, ja mislim da će, ne da mislim, nego sigurno će se promeniti u paradigmu vreme. Vreme je ključ, a nije energija. Energija je posledica.